Čekaj, zaštopalo mi sve. Jel me jebeš? 450 imamo lice. Jebo, materka mi se prevrnu auto, meni samo mi se živci upalu ovako odjednom, znači, jebo majku, kao da me neko kontrolso, znači, kao da me neko kontrolso, znači, nije ništa PD, ništa to, ono, ja sam glup što sam, kontaš, išao kroz tu provaliju, kontaš, ono, da sam išao ulicom, pobjegao bim, easy bim pobjegao, a ja glup, a ja još gledam onu rupu i ja ovako razmišljam u sebi, rekao, prevrnuti se 100%. I ja idem i prevrnem se. I zato sam slomio tastaturu. Sam zato što sam debil, zato što sam glup, zato što sam mongoloid, zato što sam kreten, što sam debil, konta debilski.